Da, Beograd živi na rekama i oko reka, a mi nastavljamo naše beogradske priče i pričamo o deci ovog grada, odnosno o deci koja na neki način nemaju gde da žive, odnosno dakle, na izvestan način moraju imati utočište i razgovarati sa nekim ljudima koji im pomažu da nađu svoj put i da se snađu u ovom gradu. Govorimo konkretno o svratištu za decu ulice Beograda, ali i o Centru za integraciju mladih. Kako, na koji način se oni posvećuju ovim mladim ljudima, na koji način ih upućuju ka obrazovanju, ka pravim načinima sticanja životnog iskustva. Sa nama su u studiju emisije za Beograd Mina Lukić i Jasna Đufić. Dobrodošla. Dobar dan, Dobar dan. hvala. Hoćemo jasno da krenemo od vas. Zapravo vi kao vaspitač ste svakodnevno u kontaktu sa decom koja su, kako se to kaže, korisnici svratišta, je li tako? Tako je. Šta je ono što je negde zajednička njihova crta u tom nekom psihološkom smislu, u pogledu možda nedostatka ljubavi, možda neke psihološke neprilagođenosti? Šta je ono što uočavate baš kod svih kao neku osobinu? Pa evo, ne bi ja to tako nazvala da se oni da nemaju ljubavi. Oni većine imaju puno ljubavi od svojih porodica, od svojih porodica, roditelja, braće i sestara, pošto su to velike porodice. Dobro. Već ti uslovi u kojima oni žive. Većina naše dece žive u neformalnim naseljima, u barakama ili u nekim kućama. Kada kažem kućama, to svakako nisu kuće i dobri uslovi. Tako da negde višestruki su rizici kojima oni su stalno izloženi. Znači, od tog siromaštva konstantnog do prosto različitih vidova i nasilja u porodici i korišćenja psihoaktivnih substanci i tako dalje. Tako da negde oni svi su izloženi tome, a jako malo imaju onog pozitivnog. Pa dobro, da, Da. onda dolazimo negde Da. da na I upravo početak da, priče. da, da. Upravo tome mi služimo da oni negde da pokušamo kada deca dođu još kad su mala kod nas, da im jačamo te neke protektivne faktore, da prosto ono što do tada nisu mogli da imaju, da im mi pružimo i onda da pokušamo nekako da im pružimo bolju budućnost. A šta se čini kao najveći problem u komunikaciji, uopšte njihovom prilagođavanju? Komunikaciju mislite sa Sa nama? vama, da, i dakle u tom Prvo i načinu. osnovno, pošto deca koja dolaze kod nas, to su deca uglavnom romske populacije, prvi i osnovni kontakt je taj da nekada deca ne znaju uopšte srpski jezik. Tako da prvo je to Prvo, problem. dakle, imate taj lingvistički Jeste. moment nerazumevanja, da. Jeste, onda deca kada dođu kod nas često nemaju poverenja. Ne znaju tačno gde su došli, sve im je to novo. Prvi put nekada vide tuš, fen, viljušku. Tako da prosto to sve nekako polako kreće kada oni dođu. Ali posle veoma brzo to nekako dođe na svoje. Oni vide od druge dece koje su tu, da su se već navikli i da nekako uživaju svemu tome što im pružamo, tako da Da, to onda ide. brzo se stvari menjaju i Jest, poboljšavaju. jest, jest. Mina, Centar za integraciju mladih, na koji način pomaže zapravo deci koje su korisnici svratišta? Centar za integraciju mladih, pored, to bi bilo lepo pomenuti, čisto da bi ljudi imali onako malo jasniju sliku o tome šta je ono što mi radimo. Centar za integraciju mladih u suštini svi programi i projekti koje realizuje namenjeni su deci koji su uključeni u život ili rad na ulici. Neki od tih projekata i programa su naša dva svratišta za decu. Mi imamo dva svratišta na teritoriji grada Beograda. Jedno je na Novom Beogradu, drugo je na Zvezdari. Te u svratišta deca mogu da dođu i da, znači, od zadovoljenja osnovnih potreba, odnosno da imaju na raspolaganju tri obroka, imaju na raspolaganju mogućnost da se okupaju, da dobiju čistu odeću i obuću. To je jedan segment priče. Drugi segment priče je to obrazovanje. Dakle, postoje deca koju mi asistiramo prilikom upisa u školu, dok s druge strane postoje deca koji su već upisane u školu, pa mi radimo na toj motivaciji da ostanu u sistemu obrazovanja i da završe sa osnovnom školom ili sa srednjom školom. A taj neki, ajde da kažem, treći segment koji je na raspolaganju sada ne samo deci, nego i porodicama zapravo u svratištu, jeste ta asistencija prilikom pribavljanja lične dokumentacije. Jasna je i ne samo lične dokumentacije, nego prosto sređivanje tog, mi kažemo, građansko-pravnog statusa. Jasna je
pomenula da deca koje dolaze u svratište, korisnici, mahom žive u neformalnim naseljima. To jeste tako, nama preko 95% korisnika živi u neformalnim naseljima, u uslovima koji su stvarno... Zapravo nisu ni evidentirane, odnosno mesto boravka faktički. Tako je, imamo određeni broj korisnika i deci i porodica koji su pravno nevidljivi i za koje je potrebno pokrenuti taj proces čak ne ni od početka, nego ići unazad ka bakama, dekama i početi taj postupak pribavljanja lične dokumentacije. A samo bih volila i to da pomenem u vezi sa onim što smo na početku pričali. Moj je negde utisak, ne znam da li će se jasno složiti, ali moj je negde utisak da u odnosu na okolnosti u kojima naši korisnici žive i njihove porodice i u odnosu na okolnosti u kojima oni funkcionišu u svetu i u društvu, mislim da i više nego dovoljno u stvari ljubavi oni pokazuju prema deci, zapravo daju sve od sebe u tom smislu. Da, ali takođe je jasno pomenula i nasilje u porodici, dakle da su izloženi često te, onda se ne može govoriti nikako o ljubavi u tim porodicama. To je jedan broj porodica sa kojima mi radimo, kojom prosto možemo sresti u opštoj populaciji. To nije nešto što je samo specifično za kategoriju deca sa kojom mi radimo. Mnogo više porodica gde je u odnosu na okolnosti i uslove u kojima se živi i više nego što možemo da očekujemo, to funkcioniše na neki pristojan način. Ali kažem, upravo je svratište tu da sve te neke nedostatke i te neke rupe proba da pokrije i taj rad sa roditeljima je nešto što je nama baš zbog toga jako važno, jer deca provode u svratištu jedan deo svog dana, na kraju dana se vrate svojim roditeljima, budu u svojim porodicama i zato je jako važan i taj rad sa porodicama kako bi dete kada izađe iz svratišta došlo na neku istu priču i kući. Kako izgleda, na primjer, jedan dan njihov u svratištu? Šta radite sa njima? Kako se s jedne strane zabavljate, a s druge strane kako ih učite i kako izgleda ta komunikacija sa njima? Deca kada dolaze u svratište, većina njih prvenstveno dođe da zadovolji svoje osnovne bazične potrebe. Znači da jede, da se okupa. Tu postoje mogućnost da dobije novu garderobu. To je prvo, svakako. Mi to naravno ispoštujemo, a posle toga sve u svratištu je na dobrovoljnoj bazi. U smislu da, znači ako žele tu da provedu još ceo dan, oni mogu da provedu ceo dan. Ako žele samo to da urade, znači da se okupaju i da jedu, mogu i to. Ako žele da ostanu, znači mi svakako smišljamo to njihovo vreme koje provede kod nas, od različitih vrsta radionica do prosto nekog zajedničkog provođenja vremena. Deca se često upoznaju tu u svratištu i postoje dobro prijateljstvo između njih, tako da onda osmišljavamo i pošto mi imamo decu od 5 do 15 godina i onda ta mala deca prosto vole da se igraju i onda mi im to pružamo. Pored svega toga organizujemo različite aktivnosti i van samog svratišta, kao što su odlasci redovno u pozorište, muzeje, neke sportske aktivnosti. Znači, pokušavamo da im nekako pružimo sve ono što možda njihove porodice ne mogu da im pruže. A ko decu upućuje ka svratištu? Dakle, da li to Centar za socijalni rad radi ili kako već je ta procedura? Deca u suštini sama čuju za nas. Tako je. Jedni od drugih i to je u suštini najbolja preporuka. Zato što, to je jasno pomenulo, znači u svratište glavni princip funkcionisanja svih programa koje Centar za integraciju mladih ima, ne samo svratišta, je taj princip dobrovoljnosti. Tako da dete niko ne upućuje. Ono ne mora tu da bude, već želi. Jeste, upravo tako. I to je ono što je u stvari karakteristično za svratište. Tako da, i kažem ne samo za svratište, nego i za te ostale programe koje mi radimo, ali deca najčešće jedna od drugih čuju za svratište. Čak nam se ponekada i desi da recimo neko dete čuje da u svratištu tamo ima i drugara i da imamo različite aktivnosti i tako dalje. I onda ono dođe i kaže, pa znate šta, kao eto i ja mislim da mogu da dolazim ovde zato što ja isto provodim, na primjer, neko vreme na ulici ili tako nešto. I onda mi to, naravno, putem tog našeg terenskog rada ispitamo okolnosti, situaciju, upoznamo porodicu i tako dalje. Onda vrlo često dođemo do zaključka da je dete u stvari taj argument iskoristilo samo da bi moglo da dođe u svratište da se druži, naravno, zato što je to lepo i sve u suštini podređeno deci.
Dakle, prvi način na koji djeca dolazi najčešće je to kada čuju jedni od drugih. A sa druge strane mi imamo taj program terenskog rada koji sam pomenula, gde imamo dve terenske radnice koje na nedeljnom nivou više puta obilaze naselja u kojima deca žive ili mesta na kojima deca provode vreme ili rade i na taj način promovišu, da tako kažem, svratište i upućuju decu, odnosno informišu ih zapravo šta je svratište, šta mogu svratištu da dobiju i pozivaju ih u stvari da dođu da vidi da im se to dopada ili ne. Još da zaključimo pitanje vezanim za određene posebne akcije, hajde da kažemo, koje pravite i u kojima se izražava velika kreativnost ovih malih ljudi. To je interesantno, recimo, dakle, mnoga deca imaju mogućnost da svoju kreativnost ispolje, a ovoj deci vi dajete tu mogućnost. Tako je. Mi sada baš su u toku je set tih radionica nekih kreativnih koje realizujemo sa jednim asocijacijom za afirmaciju kulture. I onda tako kada imamo priliku da te radionice budu nekako više strukturisane, iako vaspitači na dnevnom nivou realizuju raznorazne aktivnosti sa decom, ali ovako kada su nekako više strukturisane, pa sad oni znaju da, ne znam, ponedeljkom i četvrtkom, jel tako, se realizuju te radionice, onda se deca stvarno nekako za to pripreme i briljiraju bukvalno na tim radionicama. Tako da, sad apropo i tih aktivnosti koje su se dešavale, mi ćemo sad imati 5. septembra i neku izložbu toga, u stvari, više neki, kao da kažem, sajam toga, to će biti na sportskom centru, eto i to možemo da pomenemo sad u subotu 5. septembra. Tako da ćemo tu izložiti, recimo, to što su deca radilo protekle tri meseca. Ali generalno, kad god, mi se stvarno trudimo da pružimo mogućnosti, da otvorimo ovaj prostor za i kreativno izražavanje dece i neke druge vrste, da prosto mogu da iskažu ono što za čim imaju potrebu i da pokažu ono što misle da mogu. Tako da to je skoro pa uvek uspešno. Mislim, retko kada se desi da to omanimo. Da, da. Jasno, ste vi zadovoljni njihovom kreativnošću samo za sam kraj? Naravno, uvek. I lako dolazite do onoga što želite, odnosno izazivate u njima taj moment. Pa kako kad? Kako kad? Nisu ove, oni uvek raspoloženi za rad, nisu uvek raspoloženi da učestvuju. Nekada im motivacija jako brzo opadne, ali mi na razne načine pokušavamo da ipak to istrajemo u tome, da negde oni shvate da je to jako bitno da nekako redovno nešto rade i da funkcionišu na taj način i mislim da smo uspešni do sada tome. Hvala vam puno, hvala što brinete o deci ovoga grada. Hvala vam.